Predsedništvo Srpske napredne stranke odreklo se svog člana Olivera Antića, ali tek pošto se Antić odrekao stranke. Savetnik predsednika Srbije podneo je ostavku, ali njeno obrazloženje nije saopšteno. Član predsedništva naše stranke Olivera Antića obavestio nas je da odlazi iz Srpske napredne stranke i napušta, dakle, sve svoje funkcije. I o tome, da kažem, nije bilo neke ozbiljne rasprave. On je uručio svoju ostavku predsedniku stranke i obrazložio svoje razloge za to. A stranka je zatražila smenu gradonačelnika Užica i Kraljeva, Saše Miloševića i Dragana Jovanovića. Na meti je još najmanje pet direktora javnih preduzeća, čijim radom u SNS nisu zadovoljni. Uz to, stranka izlazi iz vlasti u 10 opština. Radi se o velikim gradovima, radi se i o malim opštinama. To su uglavnom opštine u kojima Srpska napredna stranka ima učešće u vlasti, ali nismo ključni faktor, a svesni smo toga da se ne radi dobro u gradovima i opštinama i svesni smo toga da se sve ono što je loše vezuje za Srpsku naprednu stranku. Ako već ne možemo ozbiljno da utičemo, to ne želimo da nosimo odgovornost za ono što je loše i dešava sa tim opštinama. Članovi predsedništva Srpske napredne stranke razgovarali su i o vanrednim izborima. Nismo imali jedinstven stav po tom pitanju, upravo zato smo ostavili da se nikakva odluka ne donosi danas, već da o tome nastavimo da razgovaramo i da usaglašavamo naše viđenje kako situaciju treba da rešavamo. SNS je za 25. januar zakazala izbornu skupštinu, a kandidature za predsednika predaju se do 1. januara. Prema rečima Nebojše Stefanovića, Aleksandar Vučić za svoju kandidaturu ima podršku 128 od 183 opštinska odbora.